Čekamo, znači, sljedeće uključenje. Halo, ajmo. Halo, dobro večer. Halo? Čujemo se, izvolite. Čujemo se, izvolite. Halo? Da, da, čujemo se. Ajmo. Ništa, duboko disanje. To ne prolazi. Znači, čekamo da se čovjek javi. Pokušajte, znači, pozovete, pitate. Halo? Halo? Dobro veče, izvolite. Čujemo se, izvolite. Šta ćemo da radimo? Da idemo na piće, ne možemo. Ali da vidimo šta se dešava sa vama, to možemo. Znači, treba da čujete... Smanjite samo vaš TV prijemnik i bit će vam sve jasno. Znači, onda slušate mene. Razumete me. Kad pozovete, čujete mene. Halo? Halo? Dobro večer. Opet se mi ne čujemo. Halo? Pa jel se čujemo? Halo? Čujemo se, čujemo. Halo? Halo? Jel se čujemo? Gospodjo? Pa evo, mi pokušavamo da uspostavimo vezu. Malo problemi, znate šta, vi morate da obratite malo pažnju na vaš sluh, razumete me?